Vlada Republike Srbije je na inicijativu predsednika Republike donela odluku da izradi 7000 stanova približne vrednosti od oko 300 miliona evra za potrebe stanovanja pripadnika bezbednostnog sektora u našoj državi. I to ne samo u Beogradu, nego praktično u svim većim gradovima u našoj državi. Ako ostavimo po strani i zaboravimo na sekund na sva ova sredstva koja smo uložili, na energiju koju smo uložili da izgradimo ove stanove i fokusiramo se na sudbinu oko 10.000 ljudi, 10.000 građana Srbije koji će živeti u tim stanovima, u životu koji će bujati u tim stanovima, možemo da budemo ponosni na ono što smo postigli. To postigli prema građanima koji obezbeđuju sigurnost za sve nas ovde, i danju, i noću, i u svakom trenutku. Od danas oko 1000 stanova u Beogradu, ali ne samo u Beogradu, nego i u Kragujevcu, će dobiti svoje nove stanare. Pripadnike vojske, pripadnike MUP-a, pripadnike Ministarstva pravde, bezbednostne službe, porodice palih boraca. I to je još jedan signal da je život u našoj zemlji ipak najlepši. Kako je poznati pesnik lepo rekao, sunce tuđeg neba vas neće grejati kao što greje u našoj zemlji.